Боже, да в юге Польска боли рады. Sad mi reci, je li glupo? Pošto znam da su gledalci tokom obraćanja novinara i obraćanja onog pitanja gledalaca, rekli su da im dosta nedostaje kviz koji organizujemo Miki, ja i Bora. Pošto dobro znaš da je Miki odustao od tog kviza i rekao da više neće to da radi, da ljudi ostali pričaju da on to namjerno radi, da bi ga bilo u realityu i ostalo. Evo, ja mogu da obećam, mislim da će to zadiviti gledalce, pogotovo zato što su praznici i ovakva atmosfera, da ćemo večeras, ili kad ti kažeš, evo može i sutra, organizovati kviz koji će Miki voditi između mene i Bore, pošto ja već mjesec dana nosim titulu pobednika, da ti kažeš kada da organizujemo kviz, ja ću se potruditi i naterati Mikija da on smisli i organizuje pitanja i imat ćemo ponovo kviz, ja, Miki i Bora u kome ćemo se takmičiti, a Bora i ja ćemo biti obučene u Deda Mraz odelo i Miki će voditi kviz. Mislim da će to zadiviti gledalce, će biti zanimljivo i da će to biti gledano, eto, i tebi drvo da vidiš koliko mi znamo i ne znamo i našim dragim gledalcima. Ej, siđeno, udari još 10